Pađe, neću ne bih ni ja da dužim, samo želim da kažem da, da sam jako srećena što sam po treći put u životu u Pirotu i snimala sam baš u Pirotu. I evo, ajde, volila bih da iskoristim ovu priliku i da se zahvalim svim ovim ljudima na divnim danima koje sam provela sa njima i verujte mi, to će mi ostati do kraja života. Toliko smeha koliko sam imala kroz ova tri dana, nisam imala za ovih 25 godina. Milan Masić, naravno, zaslužen za to, ste li ne, ali eto, hvala vam.